Dobar dan, evo nas opet. Pošto imamo Optifine. I da. Ovo sam stavio jer je skelet manija. Mogu da napust. To je napravio. Da, ajmo to napraviti. Super dan. A tam si. Pulo. Ah, ja mislim. Dvije strele. Da, hrana. Hrana. Staj čovjek, ja sam to sad imamo se kuću. Moramo si inaći hranu, naravno. On mi neće dati hranu, majko moja. Dajmo se. Dun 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 dun. Dun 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 dun. Dun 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 dun. Dun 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 dun. Nice. Give me that, yeah, dude. Ono drvo. Idemo raditi kuću napokon, na drvu. Sada, jer imam stvari. Šta sada? Šta sada? Neću, ne želim umrijet. Znam šta ćemo sada. Ovo niste vidjeli. Wow! Kako mi se heal uspio. Da, znam da varam. Stvarno me nećeš pustiti gore. Samo želim malo. Nećeš pustiti gore. Fuck. I sad opet. O Bože. Kako se ne znači.
Znači, ajde. Yes. Nice. Opet muzikica. Evo nas. Znači, igrač. Žao mi je. Upa. Ovo drvo. Kako ne bi? Punch. Rotten flesh. Yes. Hammer. Gravel. Ja čekam. Shears lijepo se nabavim. Onda. Je li to drugo? Podnožje kamena. Sad gore. Op. Gore, super. Tu. Mogu htio napraviti bazicu. Što ono koje je tek na drvu. Mogu staviti drvo. Tako. Ovo se riješi. Mogu mi se staviti drvo. Ono je bilo loše. Aha, ovo je sve moj drvo, super. Čim se penite sve. I onda. Znači, ima se ovako. Ovako se želim još drvo. Tako. Tako. I sad, da. Kako bi se ono napravio? Jučer. Oj. Da, dobro, napravili smo tu bi se sa home, ali ne mogu. To je dobro, to je tako. Sad, wood. Čemu je demontirano stvari? Fuck. Evo ga. Table. Sad ću tu napraviti pik. Ne pik X, sad ću reći pik. Pik X. Mislim, referitku table, ne znam sad nekako povodim. Mine. Sad je na ovo veliko da sad ima ono mali, pa treba se to vrišiti. So, mine. Sad trebam puno vera. Samo jungle, cherry jungle, wood. Tako. To.
Taj sam wood. Au! Na spas malo. Sad mi je lijepo wood. Imamo da. Kupit ćemo stek. Čekaj. Samo malo, još malo. A još 5 komada. Još jedan. Tamo. To će nam biti ima 4 steka. Gdje je naše? Mislim da je to naše grava. To naše bude? Gdje je naše? Nije. Tamo je. Samo. Ovo je naše drvo. Evo ga, da. Let's stop. Tako, lijepo, imam izvidnicu. Tako. Hvala. Ne bude lahko tako. Moram nekako ući. Što je prvi kat. Što je ono što ćemo. Kako? Dobre. Evo ga. To je lijepa čanka. Ovo je lijepo. Evo ga. To je isto malo. Pazi. Isto. Tako. Evo ga. Naša prvi kat je gotovo. Kao što više nisam puno pričao. Jer sam se kako se reklo, koncentrirao sam se na rad i tako da u sljedećoj epizodi se malo više opustiti. Vidimo se znači u sljedećoj epizodi Minecrafta i da, šta drugo da vam kažem, vidimo se.